Želim još jednom da vas pozdravim. Tu smo se skupili pored početka samih priprema, takođe i promocija novog direktora marketinga, Jovan Simić je tu sa nama. Dobro došlo da strane direktora, svakako je tu. I evo, dao bi reč odmah Jovanu. Da, svima hvala što ste došli. Želio bih na početku da se zahvalim svima u Voždovcu na jednom prijemu koji je zaista sjajan i ključ svega jeste bio moj prvi razgovor sa direktorom koji je bio otvoren i iskren i smatram da je to jedini put na koji može da, se radi saradnja i drago mi je da ovaj klub tako funkcioniše i mislim da ćemo da napravimo zaista velike stvari. Voždovac je, kao što svi znate, jedan od najmodernijih klubova u zemlji sa infrastrukturom koja je fenomenalna i cijela ta priča zaslužuje da se podigne još jedan veći nivo i kroz marketing. Dakle, prvi cilj bit će i osnovni da klub približimo navijačima, ali navijači klubu i da se to oslika kroz posetu na tribinama i takođe pokušat ćemo da iskoristimo sva sredstva koja možemo da dopremo do javnosti do što veći, broja ljudi ili novih navijača. Naravno, tu je fokus na društvenim mrežama u kojima će klub da prati sve trendove koji su postavljeni na svetskoj fudbalskoj sceni. Dakle, možete da očekujete jedan moderan pristup i moderan Voždovac koji će i u marketinškom smislu da prati sve ono što se dešava u samom klubu i još jednom sam zahvalan na prilici koja mi je pružena i zaista mislim da nastupa jedna nova era u marketingu, ne samo u Voždovcu, nego i u srpskom fudbalu i sportu. Hvala puno. Imam ki pitan. Svaka čast, s obzirom i na godine i na tvoju organizaciju. Brate, mene zanima ovako, oko privatnog ugla, navodno smo sportska nacija, definitivno, ali definitivno smatram ja lično da mi nismo publika koja podržava tu sportsku naciju. Bilo da se radi o Voždovcu, Čukaričkom, Zvezdi, Partizanu, definitivno na našem stadionu su prazni. Kako vratiti publiku na stadion, eto, iz toga nekog ugla, kako pomoći i mladima, i starima, i bilo kojim, da kažem, dobu godina, da se vrate na stadion i doživaju u sportu? Nažalost, fudbal je ovde izašao u našoj zemlji van granica sporta i van granica nečega što je pristojno, što treba da ljude spaje i da okuplja na jedno mesto, što je zaista tuga. Ja sam u ovoj priči prepoznao jednu zdravu priču koja se baš trudi da napravi ono što je ispravno i u fudbalu i u sportu i to jeste moj motiv da se pridružim Voždovcu. Jedini način da to napravimo to je da zaista približimo ljudima atmosferu koja vlada u klubu među, što se kaže, stafom i tako da mislim da je primarno da prikažemo Voždovac onakvim kakav jeste, da je to jedan klub u kojem se zaista, to nije floskula, zaista se neguju vrednosti koje su porodične, koje su pristojne, odnos sa svim ljudima je fenomenalan, tako da mislim da to može i da pokaže da izjave koje je Stupi dao kada je objavljen transfer u Watford, tako da ovo je nekako bila priča koja je bila pristojna, ali je bila tiha i mi sad želimo samo da ovo bude jedna priča koja je pristojna, zdrava, ali da bude bučna i da ljudi znaju da u ovom klubu i na ovom stadionu mogu da nađu oni pravi iskonski fudbal i pravi razlog zbog čega treba da dođu na stadion. Puno sreće ti želim. Hvala. Pitanje se, da bi se nadovezao na... Ako možete mikrofon, samo bliže vama. Ja vam, mislim, ako treba i da dam posle izjavu vama, što malo smo ranije krenuli, izvinjavam se što... Nije to. Znate kako, ja bih želao neke stvari da napomenem, mi kao fudbalski klub nismo atraktivni, jer nismo, mogu samo da kažem, niti pravimo neke probleme, niti smo u nekim sferama koje se nas ne tiču, mi smo privatni klub. Finansiramo se od tržnog centra i koliko sam ja već u klubu, evo sada je krenula peta godina, imamo neki svoj put, imamo neki svoj imidž koji nije toliko rasprostranjen u ovim našim okvirima, jer jednostavno nismo toliko bili atraktivni za ostale neke druge ljude. Ono što mogu da napomenem, pa ako pitaju neke stvari, mi
imamo dobru saradnju s opštinom, možda sa te strane, ono, jako sam zadovoljan, a mi nemamo finansiranje ni od koga. Znači, bukvalno smo sami, imamo taj tržni centar i sad smo krenuli, hvala Bogu, da se finansiramo od transfera. Znači, ovde je jedna porodica ulaže ono, godinama svoj novac, tako da sa te strane jako mi veliko zadovoljstvo, jer evo proteklih godinu dana od transfera, mogu da kažem dve godine, koliko sam ja već u klubu, Jovana Stojanović koji je otišao u Kortrijk, pa posle toga Stefana Dražića koji je otišao u Mehelen, pa prošle godine Saša Ivković koji je otišao u Maribor koji igra Ligu šampiona, Georgijević u Ferencvaroš koji je najveći klub u Mađarskoj koji ima nenormalan budžet koji će naredne godine sigurno igrati u Ligu Evrope, to sam ubeđen. Mali Filipović koji je otišao u Vate Borisov koji je ono, bukvalno jedan od najboljih igrača tog kluba tamo, tako da sa te strane mogu da kažem da je ovaj bukvalno šlag na tortu je odlazak Filipa Stuparevića u Watford je stvarno jedna potvrda da neki jedan klub kao što je fudbalski klub Voždovac može da napravi jedan ozbiljan transfer. Ne samo transfer, ja to svima pričam, drago mi je što je Jovan tu, mi sarađujemo, ja ne bih volao te neke stvari da napominjem stalno u tim humanitarnim akcijama, to treba valjda da bude neki običaj i red u našem fudbalskom klubu, ne samo u fudbalskom klubu, u fudbalskoj državi, u Srbiji državi da se ljudi pomažu jer mi smo jedno, ja to bar tako gledam. Mi ovde negujemo te neke porodične stvari i nije bitno da li je neko fudbaler, nije bitno da li je neko generalni direktor kao ja, da li je dole ekonom, da li je dole, ne znam, fizioterapeut, mi smo ovde jedno. I kad se radi svoj posao, tačno se zna ko radi svoj neki deo posla, ali kad se završi taj posao, mi smo opet jednostavno porodica ovde i tako funkcionišemo. I drago mi je zbog svih tih nekih stvari koje su se sad u posljednje vreme dešavale direktno za ovaj transfer i je to podiglo malo nivo svijesti fudbalskog kluba Voždovac, gde mi pričamo godinama, protekle 2-3 godine, ozbiljne neke stvari. Jer protekle 4 godine od bukvalno Srđan ovih žurnala, to prati već 4,5 godine sa nama, od borbe za opstanak gde smo jedva ostali u ligi one godine, pa protekle 4 godine 3 puta smo igrali play-off. Ove godine normalno je došlo do nekog određenog pada jer jednostavno mnogo igrača otišlo, mi smo pravili neke greške u sportskom sektoru, što je sasvim normalno, ali opet te neke stvari su normalne jer radimo pošteno i pravilno. I nadam se da ćemo najbolje u nekom periodu ova finansijska injekcija koja će sigurno doći, da prikupimo i da te neke momke koje su sa strane i van Beograda i unutrašnjosti, da ih približimo malo Voždovcu, da dođu u Voždovac i posebno ova deca koja su sa strane, mislim na kraj Beograda, da malo, iako su izvezi Partizan na Voždovcu, da ih približimo malo više fudbalskom klubu. Imamo tu stvarno veliki kapacitet jer tržni centar je, znate kako, inostranstvo, ljudi iz inostranstva kada dolaze, posebno ti skauti i ostali ljudi iz nekih klubova koji dolaze gledaju našu utakmicu, imaju gore ložu, imaju stadion koji je u odnosu na, verujte mi, na istočni deo Evrope. Evo ja sam bio sada, mi smo bili gosti Parme. Parma je vrhunski klub, osnovan 1913. godine, mi smo 1912. godine, imaju stariji stadion, ali je fenomenalan ambijent. Mi imamo ovde nov stadion koji je u istočnoj Evropi, mogu samo da kažem, ja i u ostalim delima Evrope, jedino je stadion u Sem Galenu, stadion koji je na krovu, na tržnom centru, nekog tamo njihovog tržnog centra. U Monaku je malo drugačiji to neki raspored, ali ovo treba iskoristiti jer jednostavno imamo kapacitete nenormalne. To su i tržni centar gde dole ima igraonica za decu, gde imaju neke prateće, neke određene stvari, a takođe gore gde imamo sada trenutno klubu 420 dece koje treniraju u čistom, u opremljenom delu, nažalost moram da govorim čistom jer jednostavno srpski fudbal to u određenim nekim fudbalskim klubovima to nije takav slučaj. Ovde deca imaju i očišćeno i opeglano i teren koji jeste veštačka trava koji će se menjati na leto, nova će veštačka trava doći, gde imaju sve svoje prateće neke određene stvari gde mogu da lepo napreduju. Imamo neki plan određeni u narednom nekom periodu, ne radimo danas za danas, ne danas za sutra, radimo stvarno neke određene vremenske stvari unapred jer imamo tu neku svoju viziju. Normalno zahvaljujući i predsedniku kluba i ljudima koji vode ovaj klub, nadam se da će još biti ovakvih i transfera i napredovanja generalno u srpskom fudbalu i u narednom nekom periodu. Hvala vam. Hvala. Ako sam malo odužio, nemojte zameriti. Hvala vam.